Ćao ljudi, Kornix, Trash Metal Band iz Banja Luke, snimamo album u Horror Picnic Studio u Novom Sadu kod gospodina Bandara. Biće kečina. Biće kez, biće svega. Kako ide tebi? Odlično. GSM 800. Ćao. Plaši se. Pustimo. Vozi. Zašto moram budem ja najgori? Ja nisam najgori. I tako dalje, tako. Dobro, ja to moram da pohvalim. I ova ugona. I tako. Šta rade ove tamo bitanke? Moram da se zajebavaju, mada. Lako je na tuđu muku, pa kažem je. A kada će na tebe red? A, sutra je borba. Sutra ima da se isedim. Ko da gledam? Ostaće samo kosa od mene i mikrofon. Neće ni mikrofon ostati posle mene. Sutra je zlo. Snimanje vrhunski. Oduševljen sam. Trash metalac, živeli.